Odeljenje inspekcije Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu zaštitu danas je vršilo inspekcijski nadzor u Zrenjaninskom centru za socijalni rad, a povodom slučaja usvajanja petogodišnjeg dečaka inostranim državljanima. Kako navodi iz Pokrajinskog sekretarijata, ispoštovane su sve procedure i nisu utvrđene nepravilnosti. U ovom sekretarijatu saznali smo da je ova porodica prvi put targetirana kao potencijalni usvojitelj još marta meseca, nakon čega je usledila procedura. Za petogodišnjeg dečaka nije bilo zainteresovanih usvojitelja u Srbiji, jer dete spada u takozvanu nepoželjnu grupu dece zato što ima anamnezu. Kako dalje navode, prema zakonu hranitelji ne mogu da postanu usvojitelji, što je slučaj i sa Ljiljanom Radulović iz Zrenjanina. Skup u centru Zrenjanina su organizovali građani sami, smatrajući da sugrađanki Ljiljani treba da se pruži podrška u dobijanju osnovnih odgovora vezanih za ovaj slučaj. Odazvali su se Zrenjaninci u dovoljnom broju. Jako mi je drago što su došle i majke čija deca idu zajedno sa pomenutim detetom u vrtić. Pružili su mu maksimalnu podršku, podržali su nas mediji. Nadamo se da ćemo u najkraćem vremenskom roku bar dobiti odgovor na osnovne pitanja i zašto osnovna procedura nije ispoštovana. Ljiljana Radulović nije videla dete od petka 23. septembra. Nije dobila nikakvo rešenje da ne treba više da vodi računa o njemu. Oni brane sebe. Ja sam krenula kao na državu. Ja znam da ja od njih ne mogu da očekujem pomoć. Ovo ja nisam organizovala, ništa nisam pokrenula jer ništa nisam znala. Mene sad upućuju gde šta treba da radim da bi nekako nešto uradila, eto, sačuvala to dete. Ja sam u ovoj priči najmanje važna. Ja mogu da se borim sa sobom kako znam i umem, ali on sunce moje očekuje zaštitu i ne zna ništa. On bi svoju okolinu poznatu, a on to ništa nema. I odveden je iz kuće, slagali su ga. Javno kažem da su ga slagali. Oni vama mogu da pričaju šta hoće, da pitate bilo koje hranitelje tu, da možemo da se pokupe. Niko nema jednu lepu reč za njih. Mnogobrojni Zrenjaninci su podržali miran skup i šetnju do Centra za socijalni rad. Pitali smo ih zbog čega su pružili podršku. Mislim da nije fair i korektno da na takav način uzmu dete. Da su trebali da obaveste ili ne znam stepen adaptacije i ne verujem da baš nijedna osoba, odnosno parovi u Srbiji, kako se zove, da nisu hteli da usvoje to dete. U Srbiji smatram da ima puno ljudi koji su na listi čekanja i da apsolutno tetka Ljilja verovatno ne bi imala problem da dete ostane u Srbiji i da neki bračni par dobije dete gde može ona da ga posećuje. Ovo je vrlo specifično i čudno što se odigralo. Ceo ovaj slučaj je veoma sumnjiv i mislim da nije uređeno sve po proceduri. Ne podržavam ideju da srpska deca idu u inostranstvo. Ja sam nameravao sa suprugom da usvojim dete takođe ili da budemo hranitelji. Sada kada vidim šta se dešava, nemam više poverenja u državu i mislim da je stid i sramno i stidno ovo što se učinilo. Da treba da iziđemo i da ne damo do kraja, da ipak istrajemo u svemu tome. Pokret Dveri kao porodičan pokret je jutros posetio Centar za socijalni rad kako bi se uputili u slučaj. Ovaj pokret je želeo da pita zbog čega Centar za socijalni rad nije ispoštovao proceduru. Kada smo došli, rekli su da je direktor tu. Nakon 10, mi smo čekali pola sata, direktor je negde otišao i niko nije hteo da nas primi. Pravna služba nas je primila, ali nisu hteli da daju nikakav odgovor. Mi smo želeli vrlo konkretna pitanja da postavimo. A to znači zašto se dete, ako već mora da se usvoji, daju strancima. To je zašto se naša deca daju strancima, zar ne postoji nigde u okruženju neki bračni par iz Srbije koji čeka dete na usvojenje. I kao najvažnije, to dete nije prošlo adaptacioni period sa potencijalnim usvojiteljima, što je po zakonu, nego se sve desilo preko noći. Krajnja poruka skupa podrške poslata u svet glasi: Srbijo, probudi se, ne dozvoli da ti decu odgajaju stranci, zaštiti njihova dečija prava i dozvoli im da borave i odrastaju u svojoj zemlji kod svojih hranitelja sa prvenstvom usvajanja u lokalnoj zajednici i na samoj teritoriji naše zemlje.